I ja stojim iza toga da to nije smešivo. Ali Kristina je rekla da ste vi to radili. Znači, postoji mogućnost da to postoji. To je bilo pre 5 godina i to je uvek bilo, kad si mi to se odmah, čiji se pogleda, to se obriše. Nikad u životu nije ostao, nije snimao po telefonu. Niti u njenom. Ali obrisim, koliko ja znam. Nema šanse. Znači, ja znam da to nije... Mogu sad da stavim glavu na panj. Da sam ja... Da sam imali na početku veze, ko laže sad? Da, ali snimiš, pogledaš i obrišiš. To je bilo... Ja znam da je obrisano sve i znam da mene niko nikad nije snimao da ja... Znači, nikad u životu. Mislim, ono da... Da ovaj... Da mi nismo zajedno... Možda je bilo ona candy kamera. Ne, ovako ja ću odgovoriti to za kanaljenje i tako dalje. Naravno, nije prijatno da tako nešto, baš mi je bilo ono, poredi se, nije prijatno da tako nešto izađe, ali normalno